Imamo gostin jedan večer. I sa te gostinu ti imam jedna specijalna izvedba. Kje vi kažem zašto se rao, u stvari ne vi kažem zašto se rao, ti kje čujete. Za jedna mnogo poznata numera. To je Andrijana Janevska. I kje čujete. Poveli Andrijanče. If I could spend my life.
Babiš Adriana. Hvala. A nije, bavme Adriana i Toši. Pavle Andrijanče.